Blagosloven Bog naš, svagda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Na granici velikih sila i raskrsnici puteva Progar je često bio napadan i rušen. 18. maj je tragičan dan za istoriju ovog sela. To je datum stradanja meštana u Drugom svetskom ratu. Imena žrtava nalaze se na spomen obeležju u centru sela, gde se meštani okupljaju da odaju počast stradalim precima. Vence na spomen obeležje položili su predstavnici Udruženja boraca i predstavnici gradske opštine Surčin i mesne zajednice Progar. Svake godine 18. maja skupimo se na centru naselja da odajemo počast našim poginulim Progarcima koji su stradali od te godine, tog dana, znači 18. maja 1943. godine, kada se desio upad neprijateljske vojske u naše mesto i tom prilikom je stradalo preko 60 naših građana. I dan danas, znači, kao i prethodnih godina, tradicija je da se ovaj dan obeležava u mestu i na taj dan dajemo počast, odajemo počast svim poginulim Progarcima te godine. Na spomen obeležju u centru sela održan je pomen stradalim borcima i meštanima. Učenici osnovne škole Branko Radičević pripremili su kulturni program.